već možemo da krenemo sa konkretnom realizacijom onoga što smo najavljivali već tokom ove godine. Dakle, ovde na licu mesta imamo predstavnike investitora, nadzornog organa i predstavnika izvođača radova. Vi ono što sam ja već skoro čitave ove godine govorio o ovom projektu, ja sam to rekao što imam, ali ću zato prepustiti gostima da oni kažu ono što je bitno za ovaj projekat.